Svi su u čudu. Nakon što je prošle noći ovonedeljni vođa Sale Lux doneo odluku da njegovi potrčci budu Sanja Grujić i Filip Car, došlo je do sukoba između njih dvojice. Voditelju Milanu Miloševiću uopšte nije bilo lako i bio je preplašen da se Car i Lux ne pobiju tokom njegove emisije. Filip i Sale su nastavili da se svađaju sve, dok obezbeđenje nije došlo i smirilo uzavrele strasti između ova dva zadrugara. Milanu je u jednom trenutku bilo dosta svega jer nije mogao da vodi emisiju, pa se okrenuo ka zadrugarima i glasno izgovorio: "Prestanite više da se blamirate, ostalo je još 20 dana do finala, nećete valjda sada da se diskvalifikujete." Po Milanovim rečima, veliko finale Zadruge će se održati 10. jula u nedelju, što je čak dan kraće od prošle godine kada se finale održalo 11. jula.